Gospodine Milane Vujović, danas smo evo u Barceloni i dešava se jedan veoma bitan nastan. Videli smo novog mobilnog telefona Samsung Galaxy S9 i S9 Plus. Ono što smo videli kod njih, kod ovog telefona, za razliku od njegovog prethodnika, sada je kamera. Ako prethodnik je imao onaj zaobljeni ekran, sada je kamera koja je dvojna kamera. Zašto to? Odakle to? Pa ja praktično ne bih rekao samo da je nova kamera, ima tu dosta novih hardverskih i softverskih rešenja. Ono što bih prvo istakao vezano za to da kada je u pitanju su premium smart telefoni, mi kao kompanija smo odnosno na prošlu godinu imali rast. Kada pitate prognozere za rast ove godine, oni će vam reći da će u prvom kvartalu i u drugom kvartalu rast premium mobilnih telefona, odnosno premium smart telefona, biti za 3,8%. Upravo bazirano na lansiranju ovog uređaja i ovaj uređaj je praktično postavio jako visok nivo kada je u pitanju same karakteristike. Mi smo danas videli neka, hardverska i softverska rešenja koja su nova u odnosu na prethodnika. Mi od S6 uređaja imamo zakrivljeni ekran, ali danas smo mogli da vidimo kako je taj zakrivljeni ekran napredovao u odnosu na S8. I da S9 i S9 Plus praktično se sve više približavaju i toj ivici imamo praktično ekran bez ivica koji je stvarno beskrajan ekran. Ono što svakako jeste perjanica ovog uređaja je kamera. O njoj bih rekao više reči. Prva stvar svakako da je to prvi mobilni telefon sa promenljivim otvorom blende. Sada upravo kamera prima sliku kao ljudsko oko, što je verovatno najsavršeniji organ koji kreira, odnosno prima sliku. Šta to konkretno znači? Promena blende je trenutna, samim tim kada dolazi do promene svetla vi imate najoptimalniji ulazak svetla u objektiv kamere i to vam omogućava da kreirate zaista fantastične slike u uslovima i jakog osvetljenja, ali i u uslovima jako malog osvetljenja, što praktično vam omogućava da imate slike u svim trenucima koje imate u životu. Kada je u pitanju kamera, takođe bih istakao i nešto što do sada nijedan mobilni telefon nije imao, a to je slow motion. Verujem da ćemo mnogi videti neke stvari koje u životu nismo znali da postoje. Tehnički imat ćemo sada događaj koji traje 0,2 sekunde u jednom filmu koji traje 6 sekundi. Dakle, moći ćemo da vidimo šta nam tu rade deca, na kakav način, moći ćemo da vidimo kako nam se ponašaju kućni ljubimci, moći ćemo da vidimo razne stvari u životu i upravo to je jedna od stvari koje pokazujemo kako kao kompanija, kako dajemo alat ljudima u ruke da praktično sa njim kreiraju ono što žele. Upravo je ovo što smo sada uradili sa kamerom verovatno jedna od stvari koja će doneti revoluciju u načinu komunikacije kada je u pitanju slika. Što se tiče softverskih stvari i što se tiče uopšte emotikona koje smo danas mogli da vidimo, koje je verovatno jedan veliki pomak napred kada je u pitanju drugačiji način komunikacije, a da to nije glas kada je telefon u pitanju. Ono što svakako je fascinantan podatak je kad saznate da 5 milijardi emotikona je dnevno razmenjeno kroz socijalne mreže i preko telefona. Upravo ono što smo čuli danas na prezentaciji, sve više hvatamo sebe da preko telefona komuniciramo tako što u njega gledamo, a ne da sa njim razgovaramo. I upravo ta personalizacija je pokazatelj još jednog, da kažem, rada kada je u pitanju ličan kontakt sa potrošačima, odnosno osluškivanje potrošača i upravo emotikoni omogućavaju sada da imate jednu personalizaciju. Dakle, telefon će posmatrati više od 1000 vaših facijalnih ekspresija i samim tim će određivati na kakav način će ti emotikoni izgledati, odnosno oni će biti personalizovani. Sada ćete preko tih emotikona moći da izrazite sva ona osjećanja koje hoćete praktično da pošaljete kroz poruku vašem sagovorniku.